Izuzetna mi je čast da vas danas večeras pozdravim ovdje u Gradskoj vesnici. Mislim da je to jedan znak da regionalna privredna komora u Subotici i lokalna samouprava imaju veoma dobru saradnju. Zajednički organizujemo ovu današnju akademiju jer smatramo da privreda i lokalna samouprava moraju da imaju jednu usku saradnju, regionalna privredna komora koja je nosioc na neki način privredne pomoći našim privrednicima i preduzetnicima i lokalna samouprava ovdje moraju da budu partneri. Obično počinju govori da svi ovu godinu ili godinu koja je na izmaku definišu kao tešku godinu, a sljedeću godinu definišu kao istu godinu koja je puna izazova. Ja mislim da je 2015. godina bila uspješna godina u Subotici, bez obzira na mnoge probleme i izazove. Imao jedan stalan uspon i rast privredne proizvodnje, imamo jedan stalan pad broja nezaposlenih i broja i povećanje broja zaposlenih i na neki način imamo određene pomake i što se tiče investicija i u ovoj godini i investicije koje će se realizovati u sljedećoj godini koje su pripremljeni u 2015. To je dobar znak za našu zajednicu koja zaista u posljednjim godinama je preživjela teške godine što se tiče privrednog razvoja i mislim da imamo zaista kapacitete u budućnosti da ostvarimo one rezultate koje zaslužuje ova regija, a to da budemo praktički nosioci privrednog razvoja Vojvodine, u velikoj meri i Republike Srbije. To će biti veliki zadatak i pred regionalnom privrednom komorom i pred lokalnom samoupravom. Svakako za nas će biti jedan veliki izazov za buduće godine da stavimo u funkciju lokaciju Zorke koje namjeravamo da damo na mogućnost korištenja i ulaganja malim preduzetnicima i srednjim preduzećima i isto tako prvi put posle novog godina pokrećemo i program vezano za pomoć malim i srednjim preduzećima iz budžeta grada Subotice, da bi molio sve koji su zainteresovani da sljedeće godine koriste ove pogodnosti sa kojima će moći mnogo uspješnije i mnogo jeftinije dođu do određenih kreditnih aranžmana. Ja bih na kraju čestitao svim laureatima koji su dobili ovogodišnju nagradu. To je jedan znak da su te firme, njihovi rukovodioci veoma uspješno i samo pregledno i stručno i kvalitetno radili. Doprinjeli razvoju ove zajednice, isto tako bi čestitao svima one koji dobijaju i nagradu za povodom 40 godina naše regionalne privredne komore. Siguran sam da su svi oni to zaslužili jer su doprinjeli isto tako svojim radom razvoju naše privredne regije. Na kraju bi svima vama poželeo sretne božićne praznike, sretnu novu godinu, da i u sljedećoj godini imate rezultate ili još bolje rezultate rada nego što je to bilo u 2015. godini. Isto tako smatram da onaj ko radi odgovorno, samopregorno, stručno, kvalitetno, taj će uvijek imati rezultate i u ovoj regiji, u ovoj zajednici može da ide samo napred. Tista tano kurak, pođe mi šurajim, tista tvala opozor. Nek ti se pedeš samo mrahoć, par mundar basova to koje nekres. Tolan, ali su je vano osvodio, junkor manja tišo, regionalizm odlošak i komoro, közösen tartsa meg a ünnepi akadémiáját, amelyen hát egy kis figyelmet szentelünk, azt gondolom, hogy többet kellene, de mindenféleképpen figyelmet szentelünk a gazdasági vállalkozóknak, ami fontos, hiszen ezek az emberek, az önök cégeik, a hordozói ennek az önkormányzatnak, illetve a mi közösségünknek a fejlődését illetően. Ez a figyelmességgel azt gondolom, hogy remélem, hogy éveken keresztül egyfajta hagyománya fog válni, hiszen egyértelmű az, hogy a gazdaság, regionális gazdasági kamara és az önkormányzatnak az együttműködése az utóbbi időben példaértékű. Közösen tudunk tenni és cselekedni azért, hogy szabad a gazdaság, a szabad a gazdasági fejlődés és eredményei jobbak legyenek, és azt kell, hogy mondjam, hogy nem kell panaszkodnunk a 2015-ös évre, attól függetlenül, hogy mindig azzal szoktak a szószékről, hát a felszólók, a jelenlévőkhöz fordulni, milyen nehéz volt ez az év, és
ilyen sok mindent ki lehet eltűrni, és a következő év talán még nehezebb lesz. Azt gondolom, hogy a 2015-ös év Szabadkára vonatkozóan egy eredményes év volt. Nem kevés beruházás valósult meg az önkormányzat területén. Egy állandó gazdasági növekedés kimutatható az egész régióra vonatkozóan és Szabadkára vonatkozóan is. A munkanélküliség is csökken, a munkavállalóknak a száma évről évre növekszik, és azt kell, hogy mondjam, hogy a 2016-os évben is egy csomó komoly beruházás fog megvalósulni Szabadkán, amelynek az alapjait a 2015-ös évre fektettük le. Több száz, illetve valószínűleg 1500 munka ismét fog nyílni a 2017-ben Szabadkán. Azt gondolom, hogy fontos számunkra az, hogy odafigyeljünk Önökre, fontos az, hogy támogassuk Önöket, és mindenféleképpen ki szeretném emelni, hogy az önkormányzat számára a 2016-os évben kiemelt jelentőségű az olyan, hogy az Ozorka területet, amelyet megvásárolt az önkormányzat hasznosítani, a kis és a közepes vállalkozók számára. Fontos az, hogy azokat az eszközöket, azokat a költségvetési eszközöket, amelyeket előlátunk a kis és a középvállalkozók támogatására, hogy hatékonyan használják fel a kisvállalkozóink és középvállalkozóink, és mindenféleképpen meghatározó lesz ebből a szempontból az, hogy milyen eredményeket tudunk elérni az elkövetkező időszakban. Én gratulálni szeretnék végezetül azoknak a laureátoknak, akik megkapták az idei díjakat. Azt gondolom, ez arról tanúskodik, hogy ők az idejében nagyon eredményeket értek el, jól dolgoztak, felelősségteljesen. És mindenféleképpen szeretnék gratulálni azoknak a személyeknek, akik a 40 éves jubileum alkalmával megkapják a díjakat a Regionális Gazdasági Kamara részéről. Mindenféleképpen mindenkinek kellemes karácsony, mindenféleket boldog új évet kívánik, és remélem és biztos vagyok benne, hogy a 2016-os év erre a közösségre nézve még eredményesebb lesz, mint a mai. Köszönöm szépen, hallgatom! Poštovani predsjedniče, poštovani gradonačelniče, dragi prijatelji, poštovani privrednici. Zahvaljujući vama imam čast da treći put se obraćam vama ovdje, jer smo obilježili ovako 30 godina i 35 godina. I kako to naš cijenjeni speaker reče, ja bih ocijenio ovo vrijeme koje je prošlo sa kratkom jednom rečenicom. Dobro je lako dobro biti, a na muci se poznaju junaci. Prvi put na ovim prostorima komorski sistem počeo je da funkcioniše 1806. godine. A tada je osnovana komora u Dubrovniku i u Kotoru. U Temošvaru, Subotici, Novom Sadu i Pečuju osnovana je 1850. godine. U ovom obliku sadašnjem smo ušli u 41. godinu. Mnogo stvari se dešava. Ali ono što ću da napomenem, što sve ove druge stvari vi znate, ono što je najbitnije jeste da smo možda jedna od prvih komora koja je uspjela da definiše taj proizvod komorski. Koja je uspjela da sa svojim članicama stupi u takav odnos, u takav kontakt, da članice znaju šta je komora. Ko je komora, šta može komora. Drugo, moram reći da sam imao sreću u izboru kadrova, u izboru ljudi, u izboru ekipe sa kojom ja radim i pogotovo sa onim privrednicima i onim direktorima koji su dodatno uzeli od svoga vremena za aktivnosti koje su u komori, pomažući sebe, pomažući svojim firmama, pomažući normalno i nama i lokalnim samoupravama. Četvrto, ja mislim da do sada nikada nismo imali ovako dobre odnose sa vladom Srbije, sa komorom Srbije, sa komorom Vojvodine i sa lokalnim samoupravama. Znači, zato je i došlo do ovog rezultata, zbijajući ove redove, u tom smislu da u sinergiji svih onih koji mogu da pomognu kad je privreda u pitanju, da to i napravimo. Tako i završavamo jednu godinu, gdje je ova privreda zaradila preko 700 miliona dolara i taj profit će biti instaliran u ovom regionu. Nosioci smo razvoja Srbije. Od 6 milijarda od kojih je investirano u zadnje vrijeme, od trećine od toga je investirano na ovom našem prostoru. Peta stvar koja je bitna da je napomenem, to je uspjeh naš u internacionalizaciji i podizanja nivoa konkurentnosti naših kolektiva, da smo od
tog ukupnog izvoza našeg došli do nivoa 76% izvoza sa zemljama Evropske unije. Da smo došli kao region Srbije u poziciji da smo u suficitu sa Evropskom unijom, da smo došli u poziciji da smo u suficitu sa Ruskom federacijom, u uslovima koje smo mi imali, koje su naši privrednici imali, kad to poređujemo sa uslovima privrednika Austrije i Njemačke, ja samo mogu da im odam priznanje, posebno da odam priznanje najboljima među najboljima, među najbolje, i da u tom tempu, u tom trendu i trendu nastavimo. Šta je još bitno reći? Sve ovo što je prošlo, kako to gradonačelnik reče, šta ćemo dalje? Komorski sistem je uspio da pobijedi, uspio je da dobije bitku. Uspjela je naša privreda da izbori svoju poziciju kad je u pitanju stanje, momenat, poštovanje, priznavanje privrede u Srbiji. Natovarili smo nove probleme i nadam se sa ovom snagom da ćemo uspjeti da izdržimo. U sljedećoj fazi probat ćemo da približimo sve ono što su preko javnih korišćenja mogućnosti privrede da to dobiju na svoje mjesto, da to dobiju blizu svoje firme, da ono što se pokazalo u privredi da fali, a fali ljudi koji znaju da rade, da fali majstora, da probamo da riješimo dualno obrazovanje, kako je to započeto sa našim školama, sa našim direktorima i usaglašeno u dva ministarstva. Jedna od bitnih stvari za koje smo se borili 20 godina dolazi na sunce, a to je da definitivno privreda, privrednici, privredne komore donose odluku o onima koji će u ekonomskoj diplomatiji da zastupaju našu privredu. Ostalo nam još jedno što nismo riješili i možda nećemo u ovom momentu uspjeti da riješimo, ali mislimo da treba komorskom sistemu da se vrati registar privrednika i da se ne ponavljaju neke greške koje se ponavljaju sada. Imamo za to snage, imamo za to moć i mislim da normalno uz pomoć vašu, jer ja uvijek kažem komora su ljudi, ona može da bude smještena bilo gdje, ali i to je ta jedna posebnih stvari koja je najbitnija da smo riješili u ovom periodu zajedno sa komorom Vojvodine, objekat jedan koji je možda i reprezentativan do tog nivoa da je među najbolje, ajde da kažem najbolje u Srbiji, da znate da kad gdje dođete, da možete da dođete i da se ne zastidimo od bilo kojeg našeg gosta. I završio bih sa jednom konstatacijom ili istinom koja se desila u Bujanovcu, kad smo sada otvorali odeljenje ekonomskog fakulteta u Subotici, lično sam premijera pitao, predsjedniče, da li vam je jedan grad, da li vam je jedna komora ili regija donijela radosti koliko vam je donijela Subotica? Malo se zategao, pa kažem, jesam razmišljao o tome, ali istina. I ja imam istinu da su ovo slušali naši Subotičani. Da bi tako i sa tom pričom htio i da završim ovo izlaganje, normalno da vama lično, vašim porodicama, poželim sve najbolje za božićne i novogodišnje praznike, vašim firmama, kolektivima, preduzećima, radnjama, poželim uspješne, kvalitetne razgovore, pregovore i profit. Neka nam je sa srećom. Sljedeći agrokom s Deo Mali Iđoš, priznanje će primiti Robert Čovjek. Ujedno molim sve nagrađene da ostanu meni kako bi se na kraju zapravo napravila zajednička fotografija. U ime preduzeća ATB Sever D.O. priznanje prima Milana Vasić. U ime preduzeća Patent Co. d.o. Mišićevo priznanje prima Ištvan Šobađe. U ime preduzeća Racko Tam d.o. Senta priznanje prima Jeza Čajkov.
U ime svoje samostalne zanatske radnje Metalcore Stara Morovica priznanje prima Anto Vrbelja. Sever uspio polako, ali sigurno da se vrati i da na kraju krajeva bude nagrađen sa ovim što smo nagradili, što smo dobili kao priznanje. Znači, isplatilo se i trud, i strpljenje, i svega što je se dešavalo. I u ime svih nagrađenih ovdje, zahvaljujem se što ste našli, da smo to zaslužili, da ćemo tako raditi, nadamo se da ćemo se više puta mijenjati. Hvala vam. Upravni odbor regionalne privredne komore je dosta studiozno pravio selekciju najboljih. Uzeo je u obzir da je određeni broj privrednika već nagrađen ovim priznanjima za 30 i 35 godina rada i zaključio da za 40 godina komore treba podeliti 6 zlatnih i 14 znački, srebrnih znački sa poljama. Pozivam potpredsjednika komore Subotica, profesora dr. Karolja Kasaša i generalnog sekretara komore Ivana Vojnića Tunića da prema redostavu podele priznanje i to najpre srebrne značke. One se dodeljuju za lični doprinos u afirmaciji rada komore i komorskog sistema u minulom periodu. Teha delosero zezvišti Evgenija Kerunjak, Ato Dašro. Srebrnu značku dobija Aleksandra Aleksić. Stručnost i marljivost su glavne osobine ove gospođe. To znaju ceniti komitenti ove naše najstarije banke, a to cenimo i mi. Dala je lični doprinos u afirmaciji komore. Margit Duma iz Horgoša. Davno smo se rastali, ali se nismo zaboravili. Cenimo vaše zasluge u radu komorskih organa i želimo vam dugo i dobro zdravlje i mirne penzionerske dane. Dala je lični doprinos u afirmaciji komore. Slavko Kos, Ada. Kada se spomene dobra firma, pa još iz rada je prva asocijacija preduzeća ovog gospodina. Postojan, stručan, vredan i pravi nosilac uspešnog poslovanja. Dao je lični doprinos u afirmaciji komore. Jožef Čikoš, Subotica. Polako se probijao kroz osvajanja znanja, došao do gornje granice i sada sa svojom porodičnom štamparskom firmom jedan je od lidera dobro urađenog posla. Dao je lični doprinos u afirmaciji komore. Balint Priđeš, Kadiža. Svi godina rada neumorni kreator ideja o zdravom životu, valjda zbog delatnosti kojom se bavi. Istrajan sredbenik ideje o zajedništvu, o komorskom jedinstvu. Sada zadovoljan može u mirovinu jer je zaslužio da bude hvaljen. Dao je lični doprinos u afirmaciji komore. Petar Terzić, Senta.
Značajan privrednik, direktor, nosilac proizvodnje u vodećem preduzećemu SEM, borac za uvođenje što više struke i nauke u praksu, pomorski čovjek i zasluženi penzioner, dao je lični doprinos u afirmaciji komore. Subotica.
Stručnost i znanje se ceni kod svakog vodećeg menadžera u svetu osiguranja, a ona to zaista jeste i zaista to posjeduje. Tako misle i vlasnici, tako i zaposleni iz ove renomirane kuće. Dala je lični doprinos u afirmaciji komore. Predra Đurović, Senta. Iskusan privrednik, jedan od onih koji su se vrlo uspešno nosili sa privatizacijom i koji jednu poslovnu firmu vratio na mapu uspešnog biznisa. Vrlo je značajan domaći investitor i pravi primjer domaćeg biznismena. Dao je lični doprinos u afirmaciji komore. Akademik profesor dr. Nenad Vunjak, Subotica. Njegovim dolaskom na čelo fakulteta otvorena je nova stranica saradnje škole i privrede. Inicijator je 60 ugovora privrede fakulteta o stvaranju gradova za privredu, pomeri i privrede. Autor velikog broja knjiga iz financija i bankarstva značajnih za privredu. Dao je lični doprinos u afirmaciji komore. Gojko Vukadinović, Bačka Topola. Vrlo uspešan privrednik, više decenijski menadžer industrije mesa sa prepoznatljivim brendom, značajan domaći investitor i nosilac uspešne privatizacije u agraru. Dao je lični doprinos u afirmaciji komore. Ivana Kuhort, Subotica. Nosilac je novih investicijalnih talasa koji imaju za cilj uvođenje novih poslova, nove tehnologije, novih zapošljavanja. Neumoran je kreiranje novih ideja i osvajanje novih tržišta. Dao je lični doprinos u afirmaciji komore. Ivan Pojnić Dulić, Subotica. Višegodišnji privrednik i dobar poznavalac situacije u finansijama, u privredi i finansije uopšte. Stvarao je kroz praksu. Dobar je poznavalac i budžetskog sistema finansiranja, a sada je onaj koji nam organizuje rad komore. Dao je lični doprinos u afirmaciji komore. U ime nagrađenih zahvalit će se gospodin Ivana Kuhort. Izuzetno sam dirljiv što u ime nagrađenih i u svoje lično ime mogu da se zahvalim za ovu izuzetnu, dragu, lepu nagradu. Mislim da jednom čoveku koji stvara, koji ima neke jasne ciljeve, povratne informacije u životu su jako važne. Te informacije mogu da budu i reči kritike, ali i reči pohvale. Mislim da je sve jedno za jedno pravo privrednika važno da dolaze iz srca i da su dobro namjerni. Ja mislim da ova nagrada izuzetno je značajna za sve nas, jer to dolazi iz našeg alma matera, iz regionalne privredne komore Subotica, od privrednika, od preduzetnika, od onih ljudi sa kojima ponekad možda smo i konkurencija. Ja sam za to izuzetno zahvalan i mislim da i svi nagrađeni. Isto dozvolite da čestitam privrednoj komori Subotica, regionalnoj privrednoj komori, njegovom predsjedniku i svim zaposlenima na njihov 40. rođendan. A svima vama želim sretnu novu godinu i blagoslovija Božić. Ista tvrdje ime Šurajim, nagyon nagy örömömre szolgál, hogy most a díjazottak előtt nevében és a saját nevemben szólhatok Önökhöz. Úgy gondolom, hogy az alkotó embernek nagyon fontosak az információk, a visszajelzések a munkájában. Ezek az információk lehetnek a kritika szavai, de lehetnek dicsérő szavak is. Ez a díj, én úgy érzem, hogy egy dicséret a munkánkra, és annál is inkább nagyobb az értéke, mert a gazdasági szakemberektől, a vállalkozóktól jön.
jött a körzeti gazdasági kamarán keresztül. Mi ezt nagyon szépen köszönjük. És hát ki szeretném használni az alkalmat, hogy gratuláljak a 40. születésnapjára a körzeti gazdasági kamarának, az elnökének és minden munkatársának. És engedjék meg, hogy mindenkinek sikerekben gazdag, boldog új évet és kellemes karácsonyi ünnepeket kívánok. Köszönöm. Vidite ovako, ja polako svodim račune, još nekoliko godina mi trebao da radim i da odem, ja mislim, i zasluženu penziju. Mislim da bi mogao dosta mladima da kažem, a pre svega da moraju sami da se bore da dođu do posla, jer nema više neko da mi nađe neki posao, nego jednostavno se moramo truditi, koristiti sve svoje umne intelektualne potencijale i okruženje i pokušati sebe naći u cijelom tom okruženju i pokušati stvoriti mogućnost da obezbediš sebi egzistenciju. Meni lično ova jedna nagrada, kako znači nešto, jedno priznanje, ja ne mislim samo meni, nego onom delu kolektiva koji ja vodim, znači ja organizujem ovaj posao, pa i ovo danas je organizovano zajednički i mislim da će to dobro biti i ja bih voleo da ovakve nagrade budu i dalje, s obzirom da se komorski sistem malo promeniti, ali bih voleo regionalno da i dalje budu, jer je značajno zato što sami privrednici odabiraju najbolje. Ove godine je bilo barem 200 mogućih preduzeća ili kandidata gde ne bi bila nikakva greška da su dobili i godišnje nagrade ili čak ove jubilarne nagrade. Međutim, znate kako je, ako previše toga delite, onda se malo to devalvira. Tako da, ti koji nisu dobili, neka čekaju sledeću godinu, imaju veliku šansu da dobiju. Na mladima svet ostaje. Komora razmišlja i o onima koji dolaze i zato želi da im stvara povoljan ambijent da se nivo njihovog znanja svakodnevno podiže. A to su najmlađi osnovci koji će za desetak i više godina u evropskoj Srbiji i našoj regiji biti nosioci novih ideja, stvaraoci, privrednici, kreatori. U to ime, a uvereni da oni treba mnogo da čitaju uče, Komora prema osnovnim školama poklanja komplete knjiga za njihove školske biblioteke. Pozivam direktore osnovnih škola Vuk Karadžić iz Lovćenca i osnovne škole Sonja Marinković iz Subotice, Oliveru Raut i Bajicu Bašić, da preuzmu divne komplete knjiga. Istovremeno pozivam predsjednika Komore, Slobodana Vojinovića, da ove poklone uruči.